Kako da se saberemo kad smo večito ispod crte? Ko kaže da decu donosi roda? Donosi ih ševa. Ironija je da i privezeni za stup srama stoji uspremno. Lepo sam mu objasnio poreklo drugog, petog, šestog i svih ostalih miliona, a on se kao za inat ponovo hvata za onaj prvi. Kako radi dovešće nas u red, pred narodnu kuhinju. U Beogradu se zimu stvorio red za lopatu. Ovo zemlje će biti bolje, te kad se bude stvorio red za motiku. Hvala.